Nije teškoća ta koja stvara slabost, već lagodnost. Kada čovek počne da ima, on se tada opušta. Zaboravlja da sve što želi da zadrži, mora biti spreman da se bori za to. Kada moć i slava opiju, čovek počinje da misli da sve zaslužuje i da je najbolji. Divljenje drugih ga odvaja od stvarnosti. Što ga više očiju gleda, njemu se čini da je on veći. Zaboravlja da ga je rad doveo tu gde je i da ga je glad naterala da se izvuče iz bede. Ušuškanost omekšava čoveka. Zato Apolo govori Rokiju: jer tigar je fokusiran na plen. Odlučan je i nema povlačenja. On zna da ako danas ne ulovi, bit će gladan. Problem nije bio u talentu. Problem je bio u gladi. Pobednika je stvarala njegova volja. Motivaciju nije morao da traži. Stvarnost ga je terala napred. Jer ako ne bude bolji, ostaće tu gde jeste. Čovek ne slabi kada pati. Slabi kada prestane da ima razlog da se bori.